Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini. Dobrodošli ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Ukoliko ste ljubitelji ljutih papričića, danas ću vam pokazati kako možete ljute papričice ostaviti u tegli za zimu. Odaberite zelene, narančaste, crvene papričice koje volite. Naravno, ove moje su baš ljute. Paprike potrebno dobro oprati, odseći im dršku i obavezno ovo okolo drške, jer tu se uglavnom skuplja najveća prljavština na paprici. Kao što rekoh, i dobro je operite. Količinu koju ćete napraviti birajte sami. Ja sam danas napravila u ovu veću teglu koja meri otprilike između 2,5 do 3 litra i baš dosta paprika stane u nju. Svaku papričicu je potrebno čačkalicom na nekoliko mjesta izbušiti kako bi mogla tečnost s kojom ćemo preliti naravno da uđe i u samu papriku. Sada ću napraviti tečnost u kojoj ćemo obariti paprike vrlo malo i naravno sa kojom ćemo na samom kraju preliti, tačnije presolac. U šerpu je potrebno sipati 700 ml vode i 250 ml alkoholnog sirćeta 9%, dodati jednu stupenu kašiku šećera, jednu stupenu kašiku soli i pola kesice bibera u zrnu. Izmiješati i ostaviti da ova tečnost provri. Kada voda proključa, potrebno je spuštati paprike i obariti ih vrlo kratko, čak i manje možda od jednog minuta, jer potrebno je samo da se paprike koliko samo popare da bi im vrlo malo omekšale kako bi vam bilo lakše da ih ređete u tegle. Napominjem da ovo veoma kratko radite jer ne sme da vam se paprike potpuno obare, jer će zaista u tegli onda biti jako mekane i gnjecave. Dovoljno je, kao što rekoh, samo malo baranje i prilikom hlađenja će se taman one lijepo popariti da omekše, da možemo naravno staviti u tegli. Svaku papričicu je potrebno izvući na neki tanjir i nastaviti sa baranjem sa preostalom količinom paprika. Količina paprika naravno zavisi i od veličine same paprike, od veličine tegle, ali otprilike odokativno procenite koliko vam papričica može stati u teglu, ali verujte mi, kad ih ovako poparite mogu baš dosta da stanu. Kao što rekoh, moja tegla je između 2,5 do 3 kg, ona velika, i baš je dosta papričica, tačnije sve ove papričice su stale u tu jednu veću teglu. Tegla u kojoj ređete papričice mora biti čista i sterilisana, naravno. I sada je potrebno ovako u krug isprva ređati papričice, i kada poređate papričice u krug, onda jednostavno samo u sredini ugurajte papričice koliko god može da stane. Vidjet ćete koliko su one mekane i koliko u stvari se one veoma lako ređaju.
Kada ste poređali papričice, od gore vrlo malo sipajte još tačnije bibera u zrnu i jedna do dve kafene kašičice suvog ili svežeg piršuna, malo ruzmarina i preliti sa vrelom, znači vrućom proključalom tečnošću presolcem u kojem smo kuvali papričice, ali se trudite da uhvatite i biber koji je unutra. Ukoliko vam se desi da imate možda vrlo malo viška tečnosti, naravno možete prosuti, ali ova mera je meni bila dovoljna tačno za ovu teglu od 3 kg. Nalijte tečnost do samog vrha tegle, tačnije možda za vrh prsta malo od vrha tegle i od gore stavite plastični pritiskač ili ove drvene štapiće u nakrst za ražnjiće. Ja uvek njih koristim, nekako su mi lakše i zdravije u odnosu na plastiku. I od gore stavite 2 do 3 čena krupno iseckanog belog luka. Teglu zatvorite čistim metalnim originalnim poklopcem koji ne sme da vam bude korozivan. To uglavnom svaka domaćica zna. I sada ćemo pasterizovati na veoma jednostavan način. U šerpu stavite jednu krpu, stavite teglu i nalijte vodu do samog vrha tegle, tačnije do samog poklopca. I ovo je potrebno ostaviti jedno 20 minuta do pola sata najduže na tihoj temperaturi da vam vrije, zatim ugasite ringlu i tako ostavite u vrućoj vodi teglu da se i voda i tegla potpuno ohlade. Zatim možete papričice smestiti u špajz i imati tokom cele zime. Uživajte u ovom današnjem receptu. Prijatno!